народ. Боже, спаси, Боже, храни сербске земле, сербский род. Сербию нам, Боже, брони, молитися сам наш род. Из мрачного синого гроба сербске славе нови сяй. Настало е ново доба, ново срещу, Боже, дай. Отаджбино сербско брани, братске слоге златан плод. Боже, спаси, Боже, храни сербске земле, сербский род. Сербию нам, Боже, храни, молитися сам наш род. Najlepše Hadži Lazaru Lazareviću na predivnom izvođenju himne Srbije. Dragi prijatelji, okupili smo se u Nišu, antičkom carskom gradu koji oslonjen na tehnologiju i proizvodnju, ponosno gleda u budućnost. Niš ume da se bori i da se raduje, a danas zajedno idemo u istom smeru, u bolju budućnost cele Srbije. Ovde smo da damo podršku listi Aleksandar Vučić, Srbija sutra, koja je okupila vredne i odlučne ljude iz Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije, Zavetnika, Srpske radikalne stranke, Socijaldemokratske partije Srbije, Pokreta ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije. Puno se uradilo, ali puno toga još mora da se uradi. I zato vas pozivam u zajedničku borbu. Pobeda u svakom gradu i svakoj opštini je samo početak. Ona je preduslov da pokažemo da smo odgovorni i sposobni, da razumemo potrebe građana, da razumemo šta su njihova očekivanja. I to nije pobeda radi pobede, dragi prijatelji. Treba nam pobeda da bi Srbija išla dalje napred. Ovo su izbori koje Srbija ne sme da izgubi. Partija ima mnogo, a Srbija je samo jedna. I zato smo mi zajedno, zato što smo zajedno za Srbiju. Hvala ljudima koji su dobro razumeli težinu trenutka. Hvala našim koalicionim partnerima. Danas je sve jedno iz koje partije neko dolazi. Važno je da zajednički veliki posao obavimo. Do konačne pobede! Aleksandar Vučić, Srbija sutra. Budućnost u tvojim rukama. U godinama iza nas pokazali smo koliko mnogo zajedno možemo da ostvarimo. U godinama pred nama želimo da nastavimo da gradimo, razvijamo i unapređujemo Srbiju. Pozdravimo sada predsjednika Socijaldemokratske partije Srbije, Rasima Ljajića. Dragi prijatelji, Niš je tri dana pre izbora pobedio. Svaka vam čast i veliko hvala za to što ste došli ovdje u ovoj sali. Izvinjavamo se onima koji nisu uspjeli da uđu i ostalo nam je samo da u nedelju verifikujemo i stavimo pečat na veliku pobedu i u Nišu i u celoj Srbiji. Pratio sam ove izborne kampanje u Nišu i čuo sam osnovnu jedinu primjedbu koju imaju na našu listu. Kažu, pa oni se bave samo visokom politikom, državnim i nacionalnim pitanjima, a uopšte se nisu bavili lokalnim temama i projektima za grad Niš.
a samo pre mesec dana svi u glasu govorili da Vučić priča samo o BDP-u, o fabrikama, o školama, o novim putevima, pa imali išta važnije nego da učinite Srbiju jakom, ekonomski moćnom, da svakom građaninu Srbije omogućite bolji život, veći standard, veće plate i veće penzije. To je politika Aleksandra Vučića koju je vodio u proteklom periodu. I ta politika će pobediti i u nedelju. Oni su bili mnogo glasniji, ali smo mi bili mnogo korisniji i za Srbiju i za svakog građanina ove zemlje. Evo, ja sam bio i u vladama do 12. bio sam i posle 12. godine. Nemam zaista razloga niti da jedne napadam, a druge brani. Ali pogledajte samo za grad Niš. 12. godine mi smo imali ovde u Nišu, mislim, oko nezaposlenost je tada bila ogromna. Danas, 24. godine, ta nezaposlenost je ovde u gradu Nišu prepolovljena. Broj zaposlenih danas je veći za 31.000 nego što je tada bio 12. godine. Broj hotela u Nišu tada je bio svega 14, danas je 28 hotela u gradu Nišu. Broj stranih turista je utrostručen u gradu Nišu. Pa jesu li to pokazatelji koji govore da mi samo nismo pričali bajke, da mi nismo obećavali, da je to realna politika koja čini boljim kvalitet života i veći standard stvara svakom građaninu u ovoj zemlji, pa i gradu Nišu. I zato, dragi prijatelji, pošto ima puno govornika, ja znam da ćete svi ovde glasati za našu listu, ali ako ima bilo kakve dileme za nekog van ove sale, samo vidite ko je šta uradio za vas, za vašu zemlju, za vašu zajednicu i ko može da uradi više u budućnosti. Svi ovi projekti nisu pali sa neba. Ne postoji lokalna samouprava u Srbiji, to ne može ni grad Beograd, koja može da se razvija bez pomoći centralne vlasti, vlade Republike Srbije. Svi veći projekti su zapravo projekti koji su finansirani sredstvima budžeta i vlade Republike Srbije. I nikada to ne zaboravite. I bolje je da imamo vlast s koja će sarađivati sa centralnom vladom, nego da se konfrontira sa tom vladom. Kohabitacije u našim uslovima, ne mislim u našim u Srbiji, već i u regionu i šire, teško da mogu da funkcionišu. I zato, molim vas još jedno, svi na izbore u nedelju, svi, što ranije, to bolje. Ne stajemo dok ne, u 8 naveče ne proglasimo veliku, ubedljivu pobedu da bi mogli da radimo i nastavimo da radimo ono što smo započeli pre više od 10 godina. Hvala vam veliko i do pobede! Narod hoće da pobeđuju oni koji brinu o njima. Hoćemo da razvijamo celu Srbiju. Za to je potrebno da uložimo ogroman trud i rad. Mi tražimo od naroda dozvolu da radimo i gradimo i da nam cela zemlja ide napred. Znaju ljudi za planove i projekte. Hoću da se borite za ljude. To možete i to morate da uradite. Za takvu Srbiju ćemo da se borimo. Aleksandar Vučić, Srbija sutra. Budućnost u tvojim rukama. Podršku u listi Aleksandar Vučić Srbija sutra je dao naravno i pokret socijalista, izvinjavam se na propustu. Srbija je uvek zavisila od snage sela, od zemlje i njenih plodova. Jer bez sela nema ni Srbije. Bez starijih, mlade niko neće usmeriti i naučiti. Pozdravljamo Milana Krkobabića, predsjednika pokreta Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije. Nešto ste mi danas tihi.
Poštovani prijatelji, uvažena gospođo Brnabić, predsednice Narodne skupštine Republike Srbije, kažem poštovani prijatelji i ne govorim dame i gospodo, ne govorim drugarice i drugovi, to će neki drugi reći, kažem poštovani prijatelji, vi, jer mi jesmo i ostaćemo prijatelji. Kažu ljudi, što južnije, to tužnije, a ja kažem naravno, veoma tužno, ali za našu opoziciju 2. juna. Što se mene lično tiče, što južnije, to je poštenije, to je iskrenije, to je veselije i to je lepše. Poštovani prijatelji, žao mi je da vas prekinem. Slušao bih vas ceo sat. Moram nešto da vam kažem. Veoma često mi, a imam pravo to da kažem, Srbi imamo kratko pamćenje i brzo zaboravljamo. I najčešće za sve ono što je urađeno imamo običaj da kažemo podrazumeva se. Pa kažemo da se podrazumeva da se kroz grdeličku klisuru sada munjevito prođe. Podrazumeva se, ja kažem ne. Zaboravili smo da smo nekad jedva prolazili. Podrazumeva se da se do Čačka ide za sat vremena. Ja kažem ne, podrazumeva se. Zaboravili smo kako izgleda Ibarska magistrala. Kažemo imamo kliničke centre u Nišu, Beogradu i Novom Sadu. Kažu, podrazumeva se. Ja kažem, ne podrazumeva se, jer ih pre nije bilo. Kažu mi, ovde je ministar finansija Siniša Mali, BDP je skoro 70 milijardi. Oni kažu, podrazumeva se. Ja kažem, ne, jer pre nije bio toliki. Poštovani penzioneri, kažu da penzije prate plate i da nikada nisu bile veće. Kažu mi da će 2017. prosečna penzija biti 650 evra. I kažu, podrazumeva se. Ja kažem, ne podrazumeva se, radilo se i radi. A podsjetit ću vas, vas starije, evo ih s ove strane, pozdravljam vas. Sećate se kad je pre 30 godina jedna penzija bila dovoljna da se kupi kutija čaja i to pod uslovom da je neko bio brz. Ko je bio spor, mogao je da ostane i bez toga. Kažu mi, poštovani prijatelji, da je Srbija danas zemlja koja uživa veliki ugled i ima prestiž. Naravno, podrazumeva se. Ja kažem ne. Radilo se i radi. U Ujedinjenim nacijama, poštovani prijatelji, prethodne nedelje imali smo priliku da vidimo predsednika Republike Aleksandra Vučića. Ali mi dozvolite pre toga, za one mlađe, davne 60. godine, 13. oktobra, jedan veliki lider, Nikita Hruščov, je u toj istoj generalnoj skupštini udarao cipelom u govornicu. Ljudi kažu, ja nisam video, ali mogu i ne moram da verujem. Ali sam video i čuo kad je Aleksandar Vučić sam sasuo istinu u lice svim onima kojima je istina mrska i koju imaju zle namere. Bio je to hrabar potez našeg predsednika.
mi i svi vi u ovoj sali gledali smo taj govor i ubeđen sam da svi oni koji su u životu hteli da porastu bar malo, porasli. Svi oni koji su hteli da budu hrabriji, bar malo, postali su hrabriji. Možda, možda i nisu. Ali jedno sigurno jeste, svi u ovoj sali, svi u ovoj zemlji smo podigli glavu. Poštovani prijatelji, tog dana Srbija je podigla glavu. I neće saginjati! Poštovani prijatelji, imamo još dva dana. Dva dana su pred nama i malo i mnogo. Malo da uradimo nešto u smislu velikih planova, ali mnogo ako hoćemo da odradimo još, saslušajte me pažljivo, nekoliko hiljada, stotina hiljada ovakvih mitinga. Ne pričam na pamet, govorim potpuno smisleno. U ova dva dana svaka kuća, svaki dom treba da bude hala čair. Najstariji, najmlađi, porodice treba da se okupe, da budu jedinstvene i da 2. juna podrže ovu listu. I na kraju, prijatelji, kakav bi ja bio govornik ako ne izbacim parolu? Čujte, živeo PUPS, živeo lista koja nosi ime Aleksandra Vučića, živela Srbija! Poštovani predsjedniče, dame i gospodo, dragi prijatelji, danas u Nišu se grade 4 velike kompanije i radimo na razvoju i izgradnji radne zone Sever. Nama je veoma važan i naš aerodrom. Terminalna zgrada je u fazi završetka. Ta zgrada doprineće tome da mi budemo centralna luka jugoistočne Srbije. Ta nova zgrada ginekologije akušerstva je za naše novorođene Nišlije. Aleksandar Vučić, Niš sutra. Budućnost u tvojim rukama. Srbija vekovima živi pod pritiscima. Ipak, nikada nismo gubili veru da ćemo se izdići i opet pokazati koliko smo zajedno snažni. I zato ponovo biramo da budemo pobednici. Pozdravite predsjednicu Narodne skupštine Republike Srbije, Anu Brnabić. Svaka čast, kapa dole za Niš. Svaka vam čast. Imali smo mnogo mitinga, ja se ne sećam da smo imali neki koji je bio bolji i energičniji od ovoga. Tako da, ako se po jutru dan poznaje, ovde će ići lako. Dajte sve od sebe u nedelju. Sve od sebe da ih pobedimo nikad ubedljivije. Želim da vam ispričam dve kratke priče koje su mi na srcu. Jedna je o tome kako smo menjali Niš u poslednjih 10 godina. Pobeda! Svaka čast!
znam da će predsednik Vučić pričati o stvarima o kojima najviše voli da priča, zato što su to stvari za koje živi. Znam da će pričati o putevima, znam da će pričati o prugama, znam da će pričati o platama, o penzijama, o ulaganju u zdravstvo, o kliničkom centru Niš. Znam da će pričati o svim tim stvarima, ja želim da pričam o nečemu drugom. O tome da nam ovi iz opozicije ovde spočitavaju da smo uvek nametali volju Beograda, da nismo slušali Niš i da nismo slušali Nišlije, da nismo dovoljno investirali, da nismo dovoljno izgradili, da nismo dovoljno promenili, da Niš zaostaje za drugim gradovima u Srbiji. A ja ću vam reći da kada sam bila ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu u vladi koju je tada vodio Aleksandar Vučić, nas je tada Aleksandar Vučić kao premijer doveo u Niš da ovde budemo 7 dana i ne mi da pričamo, nego mi da slušamo. Mi da slušamo Nišlije, mi da čujemo šta Nišlije kažu, kakva njihova budućnost treba da izgleda, šta je to što mi treba da uradimo za Niš. Meni je bila velika želja, zato što pre svega verujem u mlade ljude, prepametne, pretalentovane, kreativne, inovativne u našoj zemlji. Bila mi je ogromna želja da Niš vratimo na mapu savremenih tehnologija. Jer ovde je bio centar napredne elektronske industrije. To smo morali da uradimo od Niša. I otišla sam sa Aleksandrom Vučićem na elektronski fakultet u Nišu. Sedeli smo, slušali i zapisivali šta su nam Nišlije govorile da treba da se uradi. I rekli su, mi vidimo Niš da se razvija u 3 faze. Da se napravi start-up centar za naše mlade naučnike, inovatore i preduzetnike na elektronskom fakultetu, da se napravi još jedna zgrada na fakultetu, laboratorijska lamela koja je predviđena projektom još iz 1975. i da se napravi naučno-tehnološki park Niš. I mi smo rekli, razumeli smo, shvatili smo vašu viziju, staćemo iza vaše vizije za Niš. I ja mislim da tada nije postojao baš niko te 2016. godine u Nišu koji je verovao da ćemo mi to sve uraditi. Danas se vidimo u Nišu. Nije prošlo ni 8 godina od tog sastanka. I mi sve to imamo. Mi smo sve to izgradili. I start-up centar, i laboratorijsku lamelu, koji je Niš dobio nakon 45 godina od kada je prvi put planirana. I naučno-tehnološki park, koji je daleko najlepši i svakako jedan od najboljih u ovom delu Evrope. I mi to nismo gradili zbog zgrada, nego zbog ljudi, zato što smo mi verovali u Niš i mi smo verovali u Nišlije. I išli smo dalje i već smo postavili kamen temeljac za još jedan naučno-tehnološki park. I imamo plan za Tech Centar Niš do 2030. godine. Niš je danas onaj koji predvodi tehnološku revoluciju u Republici Srbiji i Nišlije. Zato što smo mi svi verovali u Niš i u Nišlije. Ne zato što smo mi rekli šta treba, nego zato što ste vi rekli šta treba, a mi zajedno sa vama to uradili. I toliko o toj opoziciji i toliko o tome koliko pričaju istinu. Sramota treba da ih je, da znaju za sramotu. Ali to su isti oni ljudi, sad ću vam ispričati jednu priču o opoziciji. Setite se, poštovane Nišlije, setite se da su to oni ljudi koji su nakon decembarskih izbora prošle godine trčali, nije im bilo ni sramota ni mrsko, da trče od Brisela do Berlina, do Strasbura, da se žale na svoju zemlju, da cinkare svoju zemlju, da traže sankcije za svoju zemlju, da traže kaznu za svoju zemlju. To su ljudi koji su se borili za rezoluciju u Evropskom parlamentu, koja je bila direktno suprotna interesima Srbije, za rezoluciju kojom su tražili ukidanje suvereniteta naše zemlje. E ljudi, na to ćemo da odgovorimo 2. juna. Na to ćemo da odgovorimo da kažemo da će Srbija nastaviti da pobeđuje, da će Niš nastaviti da pobeđuje,
da ćemo da nastavimo da radimo, da ćemo nastaviti da verujemo u naše ljude, da želimo sami da odlučujemo, a ne da Brisel i Berlin odlučuju za nas, da ćemo ostati zemlja slobode i nepokora, kako je prokazao Aleksandar Vučić u Ujedinjenim nacijama. 2. juna, do pobede, za pobedu, za još jači i snažniji Niš, za našu Srbiju, najlepšu na svetu. Hvala vam mnogo. Živeo Niš i živela Srbija. Čitav moj život se vrti oko Niša, kako privatni, tako i profesionalni. Moja Republika Srbija, moj grad Niš i moja porodica su za mene najvažnije stvari na svetu. Nakon diplome dobila sam zaposlenje u Niškom simfonijskom orkestru na mestu violinistkinje. Osnivač sam i zastupnik udruženja Orkestra Impresija, kao i autor i umetnički direktor Niškog Evergreen festivala. Još kao dete sam znao da ću se baviti nekim humanim poslom. Pre 3 godine sam doktorirao na imunologiji, gde sam i izabran za nastavnika, odnosno docenta na Medicinskom fakultetu u Nišu. Politika nije pobeda. Ona je služenje istinskim potrebama ljudi. Moramo da pronađemo nešto zajedničko, ono što nas spaja, a ne ono što nas razdvaja. Uradi nešto, stvori, izgradi, pomozi običnom građaninu, nađi se u nevolji. To je naš posao, to je politika. Aleksandar Vučić, Niš sutra. Budućnost u tvojim rukama. Snaga koju imamo dolazi iz nas samih. Iz poverenja koje jedni u druge imamo i sigurnost da ćemo jedni uz druge uvek hrabro stajati. Tako je bilo i tako će i biti. Pozdravimo sada potpredsednika Vlade Republike Srbije, ministra unutrašnjih poslova i predsednika Socijalističke partije Srbije, Ivicu Dačića. Poštovane Nišlije, dame i gospodo, braćo i sestre, ne znam kako sve, ja uobičavam da kažem drugarice i drugovi. Evo predsednika. Dobrodošli.
Gospodine Dačiću, možete nastaviti. Poštovani predsjedniče Republike, predsjedniče Vlade, predsjednice Narodne skupštine, ja sam tek počeo svoj govor i neću puno da dužim, pošto mislim da nema potrebe. Prvi put sam u ovu halu ušao 1982. godine, pre 42 godine. A došao sam da gledam pobednički tim Železničara u rukometu. Isto tako, dolazio sam ovde na stadion da gledam Reala sa Nišave, pobednički evropski tim Radničkog iz Niša. I samo nekoliko činjenica iz naše istorije. Poštovane dame i gospodo, Južna Srbija je najpatriotskiji deo Srbije. Odavde se uvek kretalo u borbu za Srbiju. Odavde je Gvozdeni Toplički puk najodlikovanija jedinica u istoriji srpske vojske. Kad god je trebalo Srbija da se brani u svim ratovima, to je radio figurativno jug Srbije. To mislim i na istok Srbije, i na jug Srbije, to mislim i na Kruševački kraj. Uostalom, i naši kosovski junaci, zna se odakle su otišli. I jug Bogdan, i knez Lazar, car Lazar i njegova supruga i tako dalje. Ali kada se završe ratovi, obično je jug Srbije bio zapostavljen. I nadam se i siguran sam da se dolaskom predsednika Vučića ta politika promenila. Da jug Srbije nije samo prvi u ratu, nego i prvi u miru, odnosno za razvoj Srbije. Srbija! Ono što je istorija, ne smemo da zaboravimo. Ali naravno, moramo da živimo za budućnost, a da bismo imali bolju budućnost u sadašnjosti, moramo da donosimo racionalne i ispravne odluke. Srbija je danas ugrožena. Srbija se nalazi pod velikim pritiscima po svim pitanjima, od Kosova i Metohije, Republike Srpske, položaja Srba u regionu i tako dalje. Naš odgovor je tu potpuno jasan i mi se tako delimo u odnosu na
drugu političku struju u Srbiji. Mi smatramo da je Kosovo za uvek Srbija, da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije i da će tako za uvek ostati, bez obzira ko vrši okupaciju Kosova i Metohije. Uostalom, i Niš je tek 1878. godine priključen Srbiji, ali nikad nije prestao da bude srpski. Govorim kratko, ali vi mi produžavate govor vašim skandiranjem, ali slobodno, nemam ništa protiv. Takođe, kad je reč o Republici Srpskoj, ajde da ne kažem da je Republika Srpska srce Srbije kao i Kosovo, ali to je vitalni nacionalni i državni prioritet očuvanja i odbrana Republike Srpske. I naravno, ako je teška situacija i teško vreme, normalno je da budemo zajedno i zato vas i pozivam sve. Imajući u vidu da sa druge strane imamo političku opciju koja otvoreno govori o tome šta bi radili. Oni govore o tome da je Kosovo i Metohija izgubljena priča. Oni govore o tome da je srpski narod genocidan i da je Republika Srpska genocidna tvorevina. Oni bi našu zemlju da uvedu u NATO, da uvedemo sankcije Rusiji, Kini i tako dalje. Mi se razlikujemo od njih i da vam kažem, nema tu razlike, svi su oni isti. I Savo Manojlović koji lajkuje rezoluciju o Srebrenici gde se označavaju Srbi kao genocidan narod, i one koji su potpisivali zvanično da to bude na dnevnom redu Skupštine, kao što je Marinika Tepić, kao što su Lazović, Dobrica Veselinović, kao što su Kukavičija jaja, da vam kažem, koji se pokrivaju pod patriotski plašt, kao što je Nestorović ili Miloš Jovanović ili ovde u Nišu neki lokalni partneri. Zato vas sve pozivam. Pozivam sve članove, simpatizere, birače Socijalističke partije Srbije da izađu na ove izbore, da glasaju za listu Aleksandar Vučić Niš sutra, odnosno Srbija sutra širom Srbije. Zato što je to u vitalnom interesu Srbije, zato što svi mi možemo da budemo u različitim strankama, ali imamo jedan interes, a to je Republika Srbija i to su njeni građani. I, poštovani, poštovani predsedniče, pošto sam ja iz ovog kraja, ja ću da završim ovaj govor. Ne znam koliko naši funkcioneri koji su iz Beograda to razumeju, ali vi će sigurno da razumete ovde Nišlije. Ja želim da poručim svima, slušajte me dobro, u nedelju Čeki onodimo! A ko ne zna šta znači, vidjet će u nedelju! Živela Srbija! Samo jedna koalicija ima plan. Za vas, vašu porodicu, vaš grad. Samo jedna koalicija zna kako da upravlja svim aspektima grada. Ako verujete da zaslužujete plan, ako podržavate našu koaliciju, ne možete sebi priuštiti da ostanete kod kuće na dan izbora. 2. juna izađite na glasanje.
Aleksandar Vučić. Srbija sutra. Budućnost u tvojim rukama. Od početka se borimo za više ciljeve i tako ćemo nastaviti. Za svakoga od vas da sa radošću dočekuje svaki naredni dan. Bez muka i briga, bez bremena koje nas putava. Molim vas da srdačno pozdravimo predsjednika Srpske napredne stranke i premijera Republike Srbije, Miloša Vučevića. Dobro večer, Čajir. Dobro večer, Niš. Dobro večer, dragi prijatelji. Ivica je pričao o prošlosti, a ja bih nekoliko reči i rečenica onome što je ključna poruka naše kampanje, a to je reč sutra. Naša kampanja, pored nosioca i lidera oko koga smo se politički okupili, Aleksandra Vučića, ima upravo tu odrednicu, odnosno tu poruku. Srbija sutra ili ovde u Nišu, Niš sutra. A šta je sutra? Pa sutra je sve. Sutra je budućnost. Mi danas radimo misleći o tome šta će biti sutra i mislimo o tome šta ćemo sutra raditi. Bez tog sutra nema smisla ni ovo što danas radimo, a nema ni smisla ni ono što je naša istorija i prošlost koju se svakako ne odričemo i ne zaboravljamo. A da bi to sutra dosanjali i da bi to sutra bilo onako kako treba i zaslužujemo, potrebna nam je pobeda 2. juna. Ali ne pobeda radi pobede, ne broj mandata radi neke matematike i ne procenti glasova radi statistike. Potrebna nam je pobeda kao početak onoga što treba Srbija i Niš da budu sutra. Da budemo i bolje mesto, uređeniji gradovi, pre svega sigurnija i snažnija država. I zato je ta pobeda 2. juna tek početak one priče koja nas čeka narednih 4 godina. 3 dana imamo, nema spavanja, nema odmora. 3. juna ne možemo da vratimo vreme unazad. Kako glasate, kako glasamo 2. juna, tako nam je narednih 4 godine. A da ne bi kukali i ne bi propustili ovu šansu da jasno predelimo, ne samo da Niš ide, nego da ide cela Srbija, 2/3 građana Srbije 2. juna glasaju u gradovima i opštinama. Kada bi nas pitali za koga da glasamo u Nišu, najbolji je citat iz tesne kože Dimitrija Pantića. Slušajući radio prenos fudbalskih utakmica, preneo je vest sa Čajira: Kec u Nišu. Ljudi, kec u Nišu. Broj 1 lista, Aleksandar Vučić, Niš sutra. Idemo, pobedimo. Kec u Nišu. Nekad. Sad. Nekad. Sad. Nekad. Sad. A ovo je Niš sutra. Ne gradimo ove divne objekte samo da bismo ulepšali zemlju, već da bismo obezbedili veće plate i penzije, kao i bolji život svih ljudi. Jer oni su naš cilj. Ljudi su nam najvažniji. Budućnost je u tvojim rukama. Aleksandar Vučić, Niš sutra. Velika dela vrlo retko možemo da ostvarimo sami. Neophodan je neko ko će doneti teške odluke i ko će napraviti plan koji dobrobit donosi svima. Molim vas da pozdravite Dragoslava Pavlovića, nosioca lista Aleksandar Vučić, Niš sutra. Thank you.
uvaženi predsedniče Republike Srbije, uvaženi predsedniče Vlade Republike Srbije, poštovani ministri, uvažena predsednice Narodne skupštine Republike Srbije, poštovani predsednici političkih partija, drage moje Nišlijke i Nišlije, drage moje Nišlijke i Nišlije, i svi prijatelji Niša koji ste danas ovde sa nama, prelepo je videti vas danas. Dobrodošli u naš Niš! Koji je u rodoljublju čvrst kao Niška tvrđava, koji je u borbi hrabar kao Stevan Sinđelić i koji je u odnosu prema drugim ljudima tolerantan kao sveti car Konstantin. Dobrodošli u carski grad Niš! Poštovani i uvaženi predsedniče, hvala vam na ogromnoj posvećenosti koju ste pokazali prema našem gradu Nišu. Znamo mi da vi volite čitavu Srbiju, svaki grad i svako selo i da se borite za svaki grad. Ali mi na jugu osjećamo neku posebnu posvećenost, osjećamo posebnu snagu. Mnogi danas govore kako ste zapostavili Niš i mnogi kažu kako se ovde malo uradilo. Ali mi smo danas ovde da im kažemo da ste u Nišu u prethodnih 10 godina bili više puta nego svi predsednici i premijeri u poslednjih 80 godina. I to je istina. I posle 2. juna zatražit ćemo da dođete još češće i da vas viđemo još više. Ne postoji grad bez snažne države. Mi smo neko ko takvu državu ima. Pričaju neki, a ne znaju ni kako funkcioniše grad. Ne znaju ni kako funkcioniše gradski budžet. Ne znaju da se sa svakim novim radnim mestom, sa svakim uvećanjem zarade, sa svakom novom investicijom, sa svakom novom fabrikom, i gradski budžet uvećava, i grad raste i jača. Zato hvala vam, predsedniče. Hvala vam na 10 novih fabrika. Hvala vam na povećanju prosečne zarade za preko 150%. Hvala vam za najsavremeniji naučno-tehnološki park, za najmoderniji klinički centar. Hvala vam za puteve i pruge i za autoputeve ka bugarskoj i makedonskoj granici. Vi ste vratili dostojanstvo čoveka sa juga. Mi smo slavni grad. Grad hrabrih i vrednih ljudi. U našoj borbi, a pažljivo slušamo, bit će nam važan građan, bit će nam važan običan čovek. Običan čovek koji je temelj države i društva. Zato mi sa liste Aleksandar Vučić Niš sutra obećavamo da ćemo se baviti običnim čovekom, da nećemo napustiti prave vrednosti, da ćemo vredno raditi i da ćemo nastojati da u narednom periodu imamo lepši i bolji Niš. Na lokalu je uvek teško, ali mi ćemo se boriti i pobediti. Slavni Živojin Nišić je govorio: nema teško. Danas neću da čujem tu reč. I sa tim rečima i sa tom porukom ulazimo u 2. jun, dan ubedljive pobede. Liste Aleksandar Vučić, Niš sutra, Medijana sutra.
rezoluciju je podoprlo 84 države, manje no što se očekivalo. To ipak govori o diplomatskoj pobjedi Srbije uz pomoć potpore. Vidjeli smo brojne države latinoameričke skupine, afričke skupine, prepoznale su se u riječima srpskog predsjednika kako zapadne, moćne zapadne zemlje kroje međunarodnu politiku po svojim aršinima. Ali smo protiv sebe imali jednu strašnu mašinu koju, moram vam priznat, nisam je vidio ovako, što kažu, energično. Those people that wanted to stigmatize Serbian people, they did not succeed, and they will never succeed. They wanted to put a mark on our forehead, and they failed, and they will always fail. And I am proud that I had a chance today to defend small countries' right to speak publicly and loudly against those very powerful. Standing here before you proudly and as a dignified Serb, many thanks to Serbian people that were united more than ever. Nothing could have ever united Serbian people better than what was happening here today. And we stand strong and very proud that we had an opportunity to represent the country of the world. Ja sam večera završio ovde karijeru. Nikada mi ovo, nikad mnoge mi stvari neće oprostiti, ovo je bio ekser u sanduk. Gospodin Aleksandar Vučić, u krajnjem slučaju, šta je sebi umislio, da je došao na utakmicu na Marakanu pa se ogrnuo zastavom, mislim, pa to nije viđeno. Ja sad neću da spominjem razne neke likove koji su prošli kao predsjednici kroz Ujedinjene nacije, koji nisu baš slavno završili u istoriji. Teško je to posle Novog Sada i Beograda reći, ali čini mi se najlepšeg dočeka u celoj Srbiji. Hvala vam, Nišlije. Jednom vam hvala na predivnom, veličanstvenom dočeku ovde u carskom gradu Nišu. I molim vas da me možda za nijansu manje prekidate. Želeo bih da kažem nekoliko važnih stvari za sve ljude u Nišu, ali i u celoj Srbiji.
Ja sam rođen u Beogradu, ceo život živim u Beogradu, nisam smatrao da je to mana, ne smatram ni danas, nisam smatrao da je prednost, ne smatram ni danas. Ako ova izborna utakmica je teška, mnogo teža i komplikovanija nego što izgleda na prvi pogled, iako deluju razjedinjeni, svi zajedno, bit će samo dan posle izbora, ujedinjeni u želji da promene tok i put kojim Srbija ide, poželeće da nas vrate u prošlost, da oni vladaju, a da fabrike ponovo zakatanče, da ponovo imamo stotine hiljada ljudi otpuštenih s posla, da nam ponovo oduzmu i ponos nacionalni i dostojanstvo, da se izvinjavaju svuda, da naše ljude u džakovima šalju, a da uvek i na svakom mestu pronalaze krivca u nekom drugom. I nemojte da imate nikakvih iluzija. Između svih njihovih lista nema nikakve razlike. Potpuno je sve jedno za koga od njih glasate. Dan posle izbora, iste večeri, bit će ujedinjeni u svojoj mržnji protiv napretka Srbije, u svojoj mržnji protiv bilo koga od nas. Ima samo jedan problem u svemu tome. I danas, kada njihovi najistaknutiji urednici i novinari kažu Vučić će da završi Čaušesku, valjda streljaće me, samo zaboravljaju jednu stvar. Samo zaboravljaju jednu stvar. Da se nisam uplašio ni mnogo moćnijih, jačih i snažnijih, jer se toga ne plašim. Plašim se samo Boga i suda svog naroda. Plašim se vašeg mišljenja, a ne njihove sile. Oni koji kažu kako će da streljaju nekoga, i to je valjda podrazumevajuće. A moje pitanje za njih je, a zbog čega? Evo, mi vas čuvamo kao malo vode na dlanu, a zbog čega? Jel zbog toga što ste svaku fabriku u Nišu uništili? Svaku fabriku u Nišu su uništili i zatvorili. Svaku, od mašinske, elektronske industrije, svaku fabriku su ovde uništili. Svaku su zakatančili. Znate li, ljudi, da baš, kao što su neki od mojih prethodnika ovde rekli, najviše sam vremena proveo u Nišu. I sad slušajte jednu stvar. Svaki put kada sam došao, najveći broj ljudi koji su dolazili da nešto traže i da se na nešto žale, su ljudi kojima smo ostali dužni plate iz vremena kada su oni zatvorili fabrike, a plate radnicima nisu bile isplaćene. Iz perioda dok su oni vladali ovom zemljom i uništili ovu zemlju. E sada kažem i tim radnicima, njih je velika vez za njih, 3757 ovde u Nišu. Nastavit ćemo da razgovaramo i u narednih mesec dana napravit ćemo dogovor kako da svih 1,7 milijardi i u kom roku, na koje načine isplatimo Nišlijama, koje dosovci i ovi koji bi da se vrate na vlast nisu isplatili u vreme dok su bili na vlasti. Zato što to možemo danas, jer smo napravili normalnu i zdravu državu. Jer smo napravili ekonomski uspešnu Srbiju. Jer smo napravili nešto što oni nisu mogli da sanjaju. Ljudi misle danas, pa jeste mnogo bolje, ali nisam do kraja zadovoljan. Nije niko, nisam ni ja. Ali mislite da je nemoguće da nas vrate u prošlost? Moguće, brzinom munje bi nas vratili u ta vremena i ponovo bi uništili Srbiju. Samo to ljudi treba da imaju u vidu. I treba da znaju da je odluka u nedelju odluka odgovornosti, ozbiljnosti, posvećenosti, odluka koja se tiče i vaših roditelja i vaše dece, braće, sestara, supružnika, svih. To je važna odluka. To nije odluka, ovaj je nešto lepše rekao, a ovaj mi se nije dopao. Ovaj je viši, a ovaj je niži. Ne, to je odluka koja ima plan i program. A njihov plan i program je kako će neke od nas da streljaju,
kako će neke od nas da progone, a naš plan i program je razvoj i napredak Srbije. E, u tome je suštinska razlika između nas i njih. Naš plan i program tiče se Srbije i njenog napretka, a njihov plan i program se tiče napada na one koji drugačije misle i toga kako će oni fotelje da se dočepaju. I sad... Ana je govorila... Stanite, deco. Ana je govorila ovde... o tome šta smo uradili u Nišu. To je samo deo. Lično sam učestvovao u dovođenju 8 investitora u Nišu. Oni ni jednu investiciju nisu doveli, sve su uništili. Upravo je u toku izgradnja 9. fabrike Palfinger u Nišu. Za 15 dana dolazim da položimo kamen temeljac za 10. fabriku Ariston ovde u Nišu, italijansku. Kažu onda, ali to nisu neke fabrike koje mnogo ljudi zapošljavaju. Pa kako kad Leoni zapošljava više nego gotovo bilo koja druga fabrika u Srbiji? Ali da im i to kažete, ne valja ni Johnson Electric, ne valja Leoni, ma ne valja ništa. Izvinite, govorili ste nam za aerodrom tamo 2014. i 15. da želimo da ga uništimo. Znate li koliko je putnika u Niškom aerodromu bilo 2012. 27.000. Znate koliko je danas? 448.000 2023. godine. 20 puta više. Toliko smo ga uništili da je 20 puta više putnika. Znate li koliko je nezaposlenih u Nišu bilo 2012. godine? 37.000. 37.000 je bilo nezaposlenih. Deco, stani malo, deco. Vama ću da se obratim na kraju, imat ćete vremena za navijanje. Hvala vam. Samo me sad pustite da završim. 37.000 je bilo nezaposlenih, danas 17.000. Danas, tada smo imali, iako smo imali više ljudi, pre svega zbog prirodnog priraštaja, ali i odliva dela ljudi, tada smo imali samo 70.000 zaposlenih. Danas imamo preko 90.000 formalno zaposlenih u Nišu. I morat ćemo da poradimo i na onim privremenim i povremenim poslovima, ne bi li ljudi imali sigurnost i stabilnost, da znaju da su zaposleni, da mogu da se posvete svojim porodicama i da i taj problem u budućnosti rešimo. Vidite, ali 20.000 ljudi formalno zaposlenih više. Samo u Nišu, a u Srbiji 550.000 ljudi više zaposleno. Pa ako to nije razlog koji zaslužuje poštovanje, ne znam šta je drugo. Neću da govorim o tome da je Niš postao sedište autoputeva. 4 različita autoputa ovde se rade i grade. 4 različita autoputa, uradili smo autoput do bugarske granice. Uradili autoput kroz Grdeličku klisuru, ono o čemu je Bismark još pričao, i završili put do severno-makedonske granice. Radimo autoput prema Toplici i kroz Toplicu u punom profilu, baš kao što smo rekli. Dakle, šta? To nismo počeli ili nismo uradili? Nismo. Obilaznicu oko Niša, železničku, sada za 15 dana kreće, 20 dana kreće u radovi na obilaznici oko Niša, železnička stanica, obilaznica oko Niša, što od 90. godine se obećava Nišu. Konačno smo završili sve pregovore. Radimo brzu prugu Niš-Beograd. Zašto ovo sve radimo? Pa zato što će to da dovede investitore. Zato što će to da osigura budućnost Nišu. Zato što će to dodatno da pomogne da u Nišu porastu plate. Ne zaboravite, prosečna plata u Nišu kod ovih koji bi sutra da se vrate na vlast je bila 316 evra. Danas nije dobra i nije velika, ali je 780 evra, što je 150% više nego tih 316 evra. Samo da to imate u vidu. I rašće i plate i penzije, zato što imamo dobru ekonomiju, zato što nismo lagali ljude i zato što smo otvarali fabrike i dovodili investitore. Sad, neko je negde rekao, Milošu će iz Novog Sada je verovatno najteže da padne ako ne pobedimo u Novom Sadu. Jer mi, za razliku od drugih, mi priznajemo izborne rezultate. Ako izgubimo na izborima, mi našim protivnicima ćemo da čestitamo. Meni, rođen sam u Beogradu, glasat ću u Beogradu, kako bih vam rekao,
najteže bi me pogodilo da čujem da nismo pobedili u Nišu. Zaista bi me to najteže pogodilo jer znam koliko smo truda i energije uložili da promenimo i popravimo stvari u Nišu. Znam koliko smo se borili, koliko besanih noći, koliko teških dana da bismo obezbedili investitore za Niš. A ovo kažem i zato što imamo ogromne planove. Od novog dela naučno-tehnološkog parka do stadiona Čajeru koji ćemo 60 miliona evra da uložimo, 60 miliona evra da bude fudbalska lepotica i sada vam ponovo objedinjujemo sve projekte i planove jer su istekle dozvole i pre kraja godine krećemo u izgradnju Čajera. Krećemo u izgradnju porodilišta u Nišu, odmah uz klinički centar, novi klinički centar, zato što su najteži uslovi za porodilje, inače za ginekologiju i akušerstvo bile u Nišu. I to krećemo veoma brzo, konačno je to sve završeno, ta papirologija i te muke. I to sve, samo hoću da kažem ljudima u Nišu, samo da biste imali u vidu. Budžet grada je danas duplo veći nego što je bio pre 10 godina. Ali ne zaboravite da ceo budžet grada Niša nije dovoljan za jednu železničku obilaznicu. Samo da znate koliko Srbija ulaže. I kad vam kažu, ne, Srbija je zaboravila Niš, to govori dve stvari. Prva je ta, kako se ti ljudi igraju emocijama ljudi i kako ne govori istinu. A druga, takođe važna poruka za nas je da mi nismo dovoljno brinuli o ljudima u Nišu. Da nismo objašnjavali, da nismo razumeli potrebu ljudi da se brže razvijaju, da nismo razgovarali sa ljudima. E zato ti, Dale, moraš da razgovaraš sa ljudima ceo dan, svaki dan. Da obratite pažnju na obične ljude, na običan narod, da poštujete njihovu volju, da ih saslušate. Ne možemo uvek sve da ispunimo. Imali smo problem. Pa ne, kad god ima neki problem u Srbiji, svi krenu da štrajkuju. I bio je problem oko brzog broda. Da li će kablovi da idu ovamo ili kablovi da idu onamo? I sad ovi direktori velikih javnih preduzeća, a što bi oni da brinu iz Beograda, što bi oni da brinu o svemu tome? Primio sam te ljude iz brzog broda sa Medijane, razgovarali jedan put, razgovarali dva puta, tražili rešenje, mučili se, skoro nemoguće. Ali smo našli rešenje. Kad razgovarate sa ljudima, može i mora da se pronađe rešenje. Može i mora da se pronađe rešenje u dogovoru sa ljudima. Ali morate da razgovarate, a ne tašna, mašna, vozač i sekretarica i baš me briga za ljude. Morate da razgovarate sa ljudima. A Nišu je potrebna država Srbija više nego bilo kojem drugom gradu. I mi ćemo nastaviti da na najposvećeniji mogući način pomažemo razvoj Niša i niko nas od toga odvojiti neće. Mnogo toga lošeg je rečeno o ljudima koji su se trudili i borili za Niš. Mnogo toga su izgovarali i danas i juče i svih ovih dana. A mi o njima, ili ako ništa, Ivica ekspert za to da kaže poneku reč, ja neću, ni reč o njima neću da kažem. Uopšte me ti ljudi ne zanimaju, jer znam da je sve do nas, znam da je sve do vas. Ako se mi budemo trudili, ako se mi budemo borili, samo nebo je granica, sve možemo da postignemo. I Niš može da ima platu preko 1400 evra već krajem 2027. godine prosečno. E za to je potrebno. Zato je potrebno. Kao i penzioneri, penzije preko 650 evra. E zato je potrebno da radimo vredno. Ti što vas kritikuju, a šta su to uradili i šta će to da urade? A šta im piše u programu? A šta će od ovoga što sam ja večeras govorio da naprave? Hoće li prugu od 80 do 100, do 160 i 200 km do Preševa? Hoće li brzu prugu do Beograda? Hoće li da vam podignu plate do ovog nivoa? Šta će da uradi? Pa ništa. Streljaće Vučića,
vas će da progone, maltretiraju, da zadovolje malo mesec dana da pričaju o tome, a drugi mesec više neće znati šta sa sobom da rade, pa će da krenu u katančenje fabrika. Samo to ljudi treba da znaju. I još jedan detalj. Nismo imali dovoljno vremena u ovoj kampanji da se obratimo svakom čoveku. Ja sam se priključio tek u poslednjih 6 dana kada smo uradili ono što smo mogli da uradimo u Njujorku. Hoću vama, drage Nišlije, i svi sa juga Srbije, i svima sa juga Srbije da se zahvalim na ogromnoj podršci koju ste nam pružili tokom velike i teške borbe u Njujorku, tokom svih onih dana muka i pritisaka kroz koje smo prolazili, a borili se za svoju zemlju. Hoću da vam kažem da znate da ćemo svoju zemlju da čuvamo, i Kosovo i Metohiju u Srbiji, ali uvek svoje vitalne i nacionalne interese. I znam da ćemo ovde kod vas da imamo podršku. Pre nego što završim, hoću, drage dame, vama da se zahvalim na ljubavi i podršci koju ste nam pružali svih ovih godina. Znam koliko ste odgovorne. Zbog vas ćemo uvek voditi računa više nego što bismo mi muškarci bili odgovorni. Znamo koliko želite mir, znamo koliko želite stabilnost i uvek ćemo voditi računa o tome. I hvala vam na svemu. Vama, draga deco, mladi ljudi, naš je posao da ostanete u ovoj zemlji, da se borite za Srbiju, da vidite budućnost za sebe, svoje porodice i svoju decu ovde kod nas u Srbiji. I nastavit ćemo da se borimo. I ovi izbori nisu laki. Zato vas pozivam da svi izađete na izbore. Jer samo ako svi izađemo na izbore, nećemo dozvoliti da se Srbija vrati u prošlost. U prošlost korupcije, kriminala, katančenja fabrika. Hoćemo budućnost za našu decu. Hoćemo veće plate i penzije. Hoćemo nove fabrike i investicije. Ali hoćemo da čuvamo i naš srpski ponos i dostojanstvo. Hoćemo da budemo svoji na svome. Hoćemo da čuvamo svoju jedinu Srbiju, jer drugu otadžbinu nemamo. Hvala vam, Nišlije. Biće teška utakmica u Nišu, možda najteža od svih utakmica, ali vas zato pozivam da ih pobedimo. Da ih pobedimo i da ih pobedimo u nedelju. I da im pokažemo da Srbija hoće napred, da Srbija hoće budućnost, da Srbija i Niš vide svoje sutra. Hvala vam za ogromnu ljubav i podršku, sve najbolje želim vašim porodicama. Živela Srbija, za Niš sutra, za Srbiju sutra.